Nišava je upravo ovo sad, predivna, umiljata reka naša. Ovako je zato što je u pitanju remont. Pisao sam Suzani Koštić, direktorki. Tražio da prosledi EPS-u. Dva maila, jedan sam ponovio. Samo da odobre razgovor sa direktorkom o remontu, o rezultatima rada do sada, o broju radnih časa. Ako ste vi dobili nešto od EPS-a, pa i ja. Ovi dolazi ovde nisu moje slikanje. Pretoplo je, baš je toplo. Umoran sam od svega što se događa u ovom gradu. Od smrti onih beba pa do brojnih vaših drugih poziva. Mnogo ih je svakodnevno i ja vas potpuno razumem. Ali kada je hidroelektrana Pirot u pitanju, kada je EPS u pitanju, kada je naša Nišava u pitanju, kada je ovaj grad u pitanju, tu nema pardona i neću stati. Neću stati naravno i za sve drugo što se događa, što mi pišete. Jer šta mislim? Mislim naprosto da su ovi ljudi koje ste birali tu zbog vas. Mislim da su se malo ili malo više zaboravili. Mislim da su se okrenuli samo jednom delu života. Obilaženju postavljanja asfalta, otvaranja nekih šlopova i da ne nabrajam. A to kako vam je, a to kako živite, a to da li primate platu, a to kako vas leče i da ne nabrajam šta sve. Govorio sam nekada Vladanu Vasiću da koristi vikend ili da mu jedan dan u nedelji to što navodno prima gost, odnosno građana, da krene jedne subote radni do, da u dvorištu popije kafu sa ljudima, pa u Đeram, pa u Berilovac, pa u Izvor, ali onako neobavezno, u farmerkama, majici, patikama. Šta će mu oni okolo? Neka krene i neka razgovara sa ljudima. I tek onda, od ponedeljka kad se vrati u kabinet, neka pravi protokol o tome šta je u ovom vremenu najbitnije. Vladane Vasiću, ti se zvanično i sam nisi oglasio kada je u pitanju hidroelektrana, rad, tragedije. Još uvek se ne oglašavaš kao naš gradonačelnik.